Jovana i Srđan. Stamlog i Štamov, gostaš program, to znači nešto lepo, brzo, jeftino, ali komplikovano za izradu. Vi ste stručni da to sve toliko dobro ukrasite kako mi nikad ne možemo kod kuće, ali ne vez. Hvala vam lepo i najavi. Dobro jutro. Spremamo cvetove od liganja. Salsa paradajza, cvetovi od liganja. A, cvetovi. Cvetovi. Znači, ja ovdje imam 200 grama lignje sa pipcima. Kad ubacim u tiganj, imamo se rasvete. A, to su ti čaroli, znači dobro, neka da. Magija. Dobro. Prilog, kuvan krompir, brokule. Rekao sam salsa od paradajza, gdje imamo paradajz, crveni luk, beli luk, peršun, maslinovo ulje, malo soli i bibera. Jednostavno se sprema, brzo se sprema. Prošle srede niste bili, u emisiji. Ja sam najavio da sam šef decenije. Dobio sam nagradu. O, šefe, znači, čestitamo. Privredna komora Srbije. Čestitamo, da. Gospodin Rasim Ljajić i ekipa. Eto. Aha, dobro. Naši su me, videli su nešto u meni i proglasili me šefa decenije. Znači, decenije. 2006. 2016. Sad još 10 godina pa ćemo vidjeti da ćemo to dočekati. Šefe, decenije. Da. A, kako će, sve je ovo lako. Kako ćemo jeste ovo da spremimo tigaj, i da kupimo, znači, ali ćemo teško sa tim cvetom. Cvetovima. Kako dobijemo taj cvet? Najbitnije je da je vreo tiganj, da je pržimo. Znači, uzmemo komad lignje. Dobro. Pa onda na pole samo izreckamo cap-cap. Na tri dela. Kako to cap-cap? Šta to znači? Uzmete jednu lignju? Jednu lignju, stavite na dasku oštrim nožem, 1, 2, 3 reza. Kad upasite ovde, one se rascvetaju i dobijemo na kraju. Moram se zagreti. A nije se zagreti. Malo čekamo, da. Znači moramo da pričamo još. Moramo da pričamo. Ovdje imam maslinovo ulje samo. Uh-huh. Na kraju solim uvek lignje da ne bi pucale. One znaju da skaču po roštilju, da pucaju, da se prže, tako da na kraju se soli i vibere. Obično ide beli luk i maslinovo ulje. Ja sam ovdje iskoristio, znači umjesto toga dodao sam malo pojačao sa ovom garniturom. Dobro. Krompir sam samo skuvao, izgnječio, ubacio malo vlašca, a brokoli samo skuvao. Serviramo onu formu, cvetovi preko salsa od paradajza. Da probamo cvete, da li će kreti, ali neće još. Tu je negdje, ali mora još malo. Nema to dalje, to je nema. Na 9 ste počeli. 9, najjače, znači mora se ugrijeti dobro tiganj, da bi one mogle same da se maltene okreću. Da. Dobro, ništa, čekamo da otpeva Zdravko svoj pamuk, pa se onda vidimo posle, da vidimo kako smo za 10 minuta. Ti cvetevi, da. Dobro jutro još jednom iz našeg studija.